Ale! Ova! Ovde su plaća! Imamo Madrid, radikulit, Parkinson, kamo njih obrtite, asma. A, stiga me čuvak, ima li nešto da nam nemaš? Da, Vanka, što mi nema? A, zdravo, se kjo se zove? Da može, spašem će ne. A, ovo mi kaže, ja stigam su ti zima, pa da ja čujem nek i da je taj mi na. Pa to mi na, samo, kada ću mi ti? E, pa što ne mi na, ja ne stigam u zemden. Ти пока не си виждал и вам!